Kneze, Dušan Pančić iz Sombora, njegovi pomoćnici su Bojan Ivanišević iz Odžaka I Miloš Šavija iz Obrovca. Četvrti sudija je Aleksandar Bečanović iz Sombora, delegat utakmice Jovica Šavija I sve je spremno za početak. Go!
Leva krla sta. Pa vidimo, pa ne, ovako. Pa zna ti kažem da ideš zoom out, znači nemoj se praviš fan. Nemoj se praviš fan. Lepo idi zoom out. Sa tim stativom nema šanse da pratiš igru kako treba. Zato se te pitu da li hoćeš ti ovdje snimiš. Nemoj se praviš fan. Samo držiš tamo, ne mora se vidi ovaj izgledi, se vidi ovaj oni tamo. Oh, dude!
preko bojice ako možeš. Aha, vidi se, vidi. Idi zoom malo. Ja mi da će biti jedno 400 ljudi. Kako? 400 ljudi, toko cijelo streama će biti. Pa da, 400 pregleda. Sigurno će biti, to vidiš. Bilo lepo da je HD stream. Šta da je? HD stream. Pa, polako. A ima vremena sada. Drži ovako, pogledaj kao kod mene sad. Hvala drži. Ovo je kamera je problem, samo svetljus, osjećenje. Nemena, to što... Pa, sad je okej. To jeste, ne, nego vidimo dalje, to je dosta svetljus. I dalje. Aha, jeste. Ja sam potamnio, mislim. Gol za ekipu OFK Vrsac, 1-0, Vojkan Saravin, 13. minut. Pa ne mora, ali dovoljno je malo da bude. Ja sam se prvi da se prezabrujamo. Ništa. Što da tokčiš? Ma ne, to sam izim na kavici. Hajdi, idi. Čuješ? Ne, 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 ne
Nisam vidio. Mada mi za našto istu bagu. Ne mogu se petiti svi u te vremena, gleda istu vremena. Možda se svešio. Jes? Jes? Dakle, jutro ne mogu da se svešio. Do autora. A dobro, baš to bih. Thank you.
Ali što je recimo jedan od razloga zašto treba da držiš je roku, da bi se vidio da je bio offset. A pa vidio se. A jest, djelo. Vidim ja kako je kod tebe, usnimljeno kako je kod mene. Nema šanse da se vidio kod tebe da je bio offset. Kada držiš široko se vidi od linije do linije, znači nema potrebe vidiš toliko zoom. Ali ne mogu ja stavam, već 5 puta ti kažem za 25 minuta. Gdje si jedan na Pa ne znam, ne učitao mi to kratko. Ma ne ništa je ovo. Pustio live kod tebe na telefon? Nisam. Ko? Ovo, pusti. Pusti da ide malo. Aha. Došli si na Wi-Fi, a ovdje sam na mom internetu. To ću da... Pusti da ide live. Pusti da ide. Još ne trafim. A u džep stavim. Samo pusti da ide stream. Evo ti je loko. 33 godina. Dobro, dobro.
Srbiji kući danas. Dobro. U toku je 30. minut, OFK Vršac Bačka 1-0, strelac Rajlije. Šta s tobri imaću 400-500? Da, da. To je 42 sat u ovom trenutku, a za 2 sata, da, da, da. Od 12 do
ili za 3 sata će imati sigurno 400 duša. Ima više ti ne govori na... Naravno, pa, zato što su šerovali svi. Svi živi. Dobro, samo čuti, nemoj da pričeš ispred svima. Osim će ti dan vidjeti da kupiš da piješ na toči. No, no. I kad dođeš kući, tu mi makar je ovo sveće. Ne mogu, ne mogu sa prijača ili sa... Ne mogu sa prijača, makar dan. Makar dan. Lepo ti kažem, kad dođeš kući, makar dan i sveće. U ekipi Bački izvršena je prva izmena, umjesto Mateja Nenadovića sa brojem 22, u igri je Luka Bjelović sa brojem 9. Thank you.
što je sam. Podijem sad da se povijem. Majko, da ti jedem ludu, da ti jedem više, Vlado. Si ti normalna, bre, koji ti je? Pa šta radiš, bre, čovječ? Šta, bre, radiš više? Koji ti je? Pusti, bre. Šta s tobom dešao? Pa sad desi. Pa sad ti rekao da ne odvraćaš to? Šta, koliko puta treba ti kažem neke stvari? Ša. Thank you.
10 minutos seguido. Ja. Titta vad dåligt. Dåligt. Desni klik na onaj full board i samo stavi 2 kroz 2. Stop!
stream, kako streamer, standard. Pa, ovo loše. Loše, pa da vidiš. Vidim ja odavde. Ajde, dođi ki ovdje stream. Sad odlično svi. Ja sam vam čuti sam. Thank you.
5 ili 15? 15. U ekipi OFK Vršca prva izmjena. Umjesto Kristijana Mioška u igri je Filip Ilić. Se vidal? Neće mi se oštiti telefon. Uh-huh. Ko? Pa, ako je na hladno, neće. Ne, ali neće. Da ne vrlo, onda mi se oštiti. Ja nikad ne volim tako držan, ali na povesti te je hladno. Šta vam se desi? Pa vlaga i, ko znaš, posle odiš u poplov, znaš. A, to da. Je li ono žurka prije, što se šije? Da, vidim ga, jesu. Vidi ti njega, imamo dosta. Это вот такой я. Никто не так есть. Никто. По факультету бил, я мало при. А. Ну что, да, это? Какой я? Что это есть, как рано? Поволу. Pa što zbog ovoga, jer smo pola dvane da budeš. A, dobro. Stavimo kameru u njenu, da se promeni i svi krenje. Samo je rao. To je glupo. Što da radim? Znaš te glupo? Pa ne znam, možda nije. Ja znam kako... Ovo da ti prilino osvjetljenje je samo svešačko osvjetljenje, nisu podješavanje studi isto.
kako na drugim kamerama, kako isto tako mora da se ovdje. Na ovoj kameri je dobro to što ne valja ništa podešava. Na onim televizijskim sve to moraš ručno podesiš. Znaš ti koliko imaš podešavanja tu? Ti ne. Sve je dobro, što nema sad futbola domaća. Četiri mjeseca. Sad zimu dolazi da je. Pa da, tek u martu možda. Možda ti imaš sve ostaje. Koji grupa mi je to tako? Pola šest, veći. Boli? Prosto vremena. 15. 14, 30. Druga vojte! Ja sam vama sredo sam uzeo. Treba sam zvezdio s njima. Ima mi kako za kao da se puno zvezda kipu tako da se... Nisam to ja, ja ne rekao njih, ja rojem baš za zvezda tebe. A, zvezda tebe? Da. A ima neki njihov pravo, neki kipu što je za deci. A ne, nije za deci, nego oni radi sve živo. Znaš ti koliko njihov oprema vredni za stream? Nemaju uopšte... Ovo se nemaju laptop za stream. Nego, ali preko capture, preko one, imaju ugrađeno u kameru. Ne, nemaju kameru. Nemaju? Ne. Neki uređaj ima koji se, ne znam ja kako... Boga mi hiljada eura, ne znam. Pa, tako. Šta ima? Može, pa na ovo kameru ovam. Ovdje se sve radi. Ovo je za stream, ova ne. Dobro. Radite sutra, Romune. Romune, radite sutra. Ne? Kako se nešto gradimo ovo makro što radi ovo su nešto kako se ovo brinu što radi sveći se ovo? Nisa rodi sad, ovo ne stavanje, to vrši? Da. Ne znam došto mi se tebi su gljari da radi. Jel' radite po kanalicu? Ono što je bilo u zemlji. To je malo, sad se radi u ovom zvao, šta se dogovorili na Avalicu, da je verovatno. To je Vojte. Da vam pomognu.
snimio. Cele, ko je, je vida? Ko je dao? Gol za ekipu OFK Vrsca postigao je Milan Vidakov, 2-0. Smiješan si mi svoje. Smiješan si mi svoje. A dobro, ne mogu to svi, ja bi se mogu makar da ne. Mogu si, samo vidiš ovako vi. E. Je stepan? Da. 100%. Mogu i makar da ne. Pa naravno. Jel imaš mašinicu? Ja imam, pa ti sam mašinicom, ali neće. Tako ne, nema me zet. Ne, pa što je ne može se pokudati. Ja bi to lagao. Dobro, ajde svi. Kad tako kažeš nešto što je očigledno da može. Ne žurku da gaš. Sada ga žurke sad tam. Da uhvati on bi je rohnuo u nebu. Ne, znači, kada on šutira u cipelama na gol tamo. Do oni vinski ili... Ne, ne, poslane cipele, paš. Poslane, ja, da, znam. Zašto bi on u šet išao pa cikao? Cipele poslane, 20.000 jedu. Bilo je 43. Pa koliko je bilo kad sam još? Piše 39. Pa to je sad već sigurno 300. Bar, možda i 300. Ne, ne, 200 je sad sigurno. Thank you.
da se radi o slow motion, ono. Jel se vidiš po Ivanu? Samo se okrene. Osmice. Druga izmena u ekipi Bačke. Umjesto igrača sa brojem 8, Nebojše Mezeja, u igri je sa brojem 15, Mihajlo Kaludjerović. Bolje ti to nego da nosi. A ne, sto puta mu kažem da raširi, ali ako raširi, ne vidi se kao treba. Druga izmjena u ekipi OFK Vršca, umjesto strelca drugog gola Milana Vidakova, u igri je sa brojem 11 Jovan Vučetić. Thank you.
29.40. Kod mene. Ja sam prije snimao. Par sekundi. Jeli, ko je ovaj prvi kuk, brate? Ovaj prvi kuk, brate, ko je? Ko je visok? O, ko je on? Sinan mi se gleda. Preko... Ne ide nam glavu da je ovdje, zato... Sve se provali da oni dede tamo truči za lokom sve vrijeme. Oni na tribinama što je. A tamo? Tako ide lota, tako on truči za njima. A dom, brat. Sad će krenu ovamo. Samo da se ovi malo udalje nešto. Doći će tu oko. Tamo, tamo, jako. Pa da, kaj šta je krenu ta lota. Pa i pomažu. To je lik. Broj 11, 12. 11, da, da. 11, da? Da, 14, tuš. Treća izmjena u ekipi Bačke. Umjesto igrača sa vremena 11 Milana Lučića, u igri je sa vremena 14 Strahinja Lukić. Može i gore da bude. Joj, sve. Gdje sam?
Finiske sam bio video pre neki dan. Da. Posnica, vidi. Pa to je moje. Treća izmjena u ekipi OFK Vršca. Umjesto strelca vodeće gola za OFK Vršac Vojka Nasaradina, u igri je Danilo Belić. Da, minuta plus, nada, 2-3 minuta. Stavio dve slušnice ovde, nije se čuo na jednu, na lejvoj desku, gdje se nije čuo zvuk. Pa da. A na ovaj kameru, gdje se čuo, znači ima jednu snimku, gdje se nije čuo uopće, ali ta desna kamera. Možda ovaj činč nije bio dobro upalje. Se je bilo dobro uključeno. Pa moguće, glavno da nije čim je radio mono. Nije li tvoja slušalica ili?
Nije, nije. Kako znaš? Pa znam, pa slušao sam muziku. Obe su se čule. I ovo je i desno i levo. Četiri minuta od kraja. Thank you.
Se vidi gol i trafizmi. Evo će ovako na trafizmi. A evo, prvo. Sad će pane gol. Sad će išći. Lozeski, kad ga da. Da, on. Sad će išći. Ja sam od 1. januara bio snima na minus 10. Sliko sa doček nove godine i odmah sam išao u zemlju, verujem, na minus 10. Kraj utakmice 15. kola Srpske lige grupa Vojvodina, OFK Vrsac.